je zaslužila. Majke mi je zaslužila. Zaslužila. Ja došao, ako mogu dobijem reč, kaže ona, nebitne osobe u mom vojstvu neće dobiti. Ja čuvaš. Ja kaže, važno je. Evo da nekste. Ali ste niko zadnji, smo da rekao. Vidjeli, ja rekao, ja rekao, mi da nećeš nije da čutiš, kaže, on neću, nekada neću. Bora odradio do mene. Ne. Vi radite s tim šta hoćete, ne, ne imam veze s tim. Ja idem ga pobjedu sve. Dobro, ja nemam veze s tim parama. Šta? Evo. Znate, muka nas je na ta. Koja muka? Može ovako. Vikend pušači, mani me upiši. Ne kupuj ti ga, ja kupujem. Bog zna ih. Reći kupu telo da je. A što ne pušiš dalje ako možeš? Pa ne. Pa imamo više para za hranu. Pitanje. Pitanje kad će ovaj reći. Što ti kažeš, ba, ja ukrao, ja i Bora. Pa kako je mogu, kako znam? Doktor, doktor.